Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Danas je malo drugačiji video od ovih koje ste do sada navikli da gledate. Malo drugačiji, da. Mnogo drugačiji video od svega što smo do sada snimili. I ovo će biti jedan od onih videa gde ni sami nećemo znati, a nećete ni vi znati gde je početak i kraj, ali mi smo ga ovako nekako zamislili. Tako da ovaj... Šta da vam kažem? Šta ćete gledati u ovom videu? U ovom videu gledate... Naravno, krenuli smo na jedno mini putovanje, idemo na jedan izlet, znate da se otvorila Ramska tvrđava, pa smo krenuli to da overimo. A sa druge strane imamo jedan bukvalno unboxing života. Krenuli smo po paket koji nas čeka, negde na pola puta, tako da prvo idemo po taj paket, a onda ćemo ga otvoriti i nastaviti ovaj video u tom smjeru u kojem treba da se kreće. Da, vidjet ćemo i bit će neizvjesno do samog kraja. Tako da, ništa, idemo. Paket, Ramska tvrđava, unboxing života i to je to. Da. Možete da stane u auto? Ajde, da provam. Jasnije, da, sad je malo to sve sleglo, ispitali smo sve što smo mislili, bo bili smo tamo skoro sat vremena. Sad nam je sve jasno, sljedeće što treba da uradimo je... Više od sat vremena. Sljedeće što treba da uradimo je, eto, to vađenje krvi i da potvrdimo da sve dobro, da čujemo da li je vata ili seka. Roda Livija će to saopšti, a baš je cool, Roda Livija. Da, to je biće interesantno. U principu spremili smo jednu bitku. Neko će biti obično plavo, neko roze, pa... I onda će se znati ko za šta navija, pa ćemo da imamo ko će pobediti. Kao i oko Instagrama, oko pola dete da se ne slažemo. Ja bih voleo nešto, ona bi volela nešto drugo. Ali, pa vidjet ćemo, uglavnom bit će zanimljivo. Da, i onda dete gleda, niste mi htjeli. Dok dete bude svesno, video će biti, poješće ga vreme. E, ništa, ostalo je da dođemo sljedeće nedelje, kada budemo mogli. Da se to odradi, vidjet ćete. Snimit ću vam malo i to, čisto vidjeti kako je izgledalo. Generalno znate da se ja dosta plašim igle. Jedno vađenje sam pregrmila, još ti trebalo, ako sve budete, samo tri. Tako da, ja se nadam da će sve biti okej. Možeš ti to. Mada generalno, za sad sve ide kako treba. I u principu je mnogo lakše nego što sam ja mislila. Idemo na kliniku, da Maja da krv. O tom testu ćete čuti nešto sada u ovom videu, zašto smo se odlučili za ovo, zašto generalno parovi, odnosno žene odlučuju za ovaj test. Ja to nemam pojma, ja sam uvijek nervozan zbog tebe u stvari, nema razloga da budem nervozan, ali sada znam što tebi znači igla. Da. Ali pregurat ćemo. Ne, ja ću to da pregurat. Ti misliš da je meni lako, stvarno? Naravno da je. Pa nije istina. Stvarno nije istina. Znači, i za mene je to stresno. A? Znam više, evo ne tebi i tako. Baš mi ti žao. Nisi fair. U svakom slučaju, nismo ni rekli o čemu se raditi. Poenta je da idemo da uradimo taj prenatalni test gdje se meni vadi krv, a proveravamo zdravlje bebe. Uz to, naravno, saznat ćemo koji je pol bebe, tako da vidjet ćemo ko će pobediti, da li ja ili Sajko, jer svako ima svoje želje. Nismo ni rekli ko šta želje, tako neću mi da kažem, ajde to će se vidjeti na ovom, kada budemo trebali da saznamo pol. Da.
Tako da sad smo u Beogradu, nastavljamo ovaj put ka klinici. Prije toga idemo da se vidimo sa Anom i Lakijem. E da, oni u stvari nemaju pojma. Oni nemaju pojma. Ja sam generalno bila trudna kad smo bili na Baliju, sad sam bila onako šlogirana, tako da pretpostavljam da misle da se drogiram ili nešto. Ali nevjerojatno stvar je da smo se tamo u stvari zezali nešto kao kumovi i ovo ono, pa smo mi zezanja gledali tamo neke stvari za bebe jer su bile dosta jeftine, onako, ni mi nismo imali pojma, nego jednostavno se tako namestilo. I još jedna ludačka stvar se desila, Ana nam je nekoliko puta bacila na mig, znači namignula nam je, i ovaj, okej, okay, to je sve prošlo, mi smo se vratili sa Balija, saznali smo da je Maja trudna, sutradan ili preko sutra nam se javlja Ana, ne znajući ništa, i kaže, ja ljudi, treba da putujem, izašao mi je čmiček na oku, znači mi ljudi. Toliko smo se smejali i sad stvarno ne možemo da očekamo da im kažemo, ono čisto da bi znali šta se to sve dešavalo dok smo mi bili zajedni. Stvarno je bilo ono dosta i fora na to, i pričali smo kao o bebi, ovo, ono šta je njima, kako je njima sa Reljom, da li im je to nešto promijenilo putovanje, ne znajući za cijelu ovu priču, tako da baš ono, ludilo. Ništa, idemo sad da se vidimo sa njima, onda idemo da damo krv i posle toga će ići lepši da ja vidim. Da. Ovo ćemo prikloniti, možete. E, stigli smo, tu ćemo se negdje naći sa Anom i Lakijem. Ovo je inače prvi snimak ultrazvuka i mahom smo tako našim prijateljima objavili da smo trudni, damo im da nas slike, kažemo samo pritisnite ovaj krug, tako da to ćemo sad uraditi Ani i Lakiju isto, s tim što ću ja pokušati ovaj put da snimim. Prijatelji nismo htjeli, ali njih bomila ćemo. Ajmo. Samo na krug stisneš. E, okej, ovo je prošlo. Videli ste kako su reagovali. Sad idemo ovdje, nedaleko od ovog Mercatora se nalazi Alfa Medica, gdje ćemo ajde da krv i gdje ćemo prikupiti još neke informacije. Mi znamo, u principu, skoro sve. Dosta smo se raspitali, dosta smo popričali, ali ima tu još neke nejasnoće, pa ćemo to da pitamo, sve što nam nije jasno, i onda idemo nešto lepo da jedemo. Da. Još što se meni jede pica. Da preživimo ovo davanje krvi. Ajde, da mi budeš hrabra i da jedemo picu posle. Ne govori mi da budeš hrabra, bacit ću te podavati. Jeste, bacit ću mi podavati. Ne smijem da je Bodrin to najviše mrzi i kaže da je to tera nervozu, a ja šta ću, prirodno mi neko da... Bodrin ti sredo. Može ona to. Još ovako jednostavno stanje. Jeste priroda sve to isprogramirala do negdje do savršenstva. Sve što škoda neko je rodio se. Sve to stoji, ali opet mogu tu da se desi neke stvari. Ne dešavaju se tako često, da bismo predupredili sve to što može da se desi. Postoje neki standardi, postoje neki protokoli. I ti standardi kažu da mora da se radi u jedinici zdravstvene ustanove, da testiranje mora prisustvo genetičar koji postoje na osnovu. Ne mora da se radi u ultrazvuk, ali mora genetičar pre testiranja da pogleda. Posljednji ultrazvuk, nalaz double testa ukoliko ga želim, na primjer i ta neka situacija. Vi imate tekove koji kažu da neinvazivno prenatalno testiranje može da bude sekundarni screening. Šta to znači sekundarni screening? Da ukoliko je nalaz, ukoliko se žena prvo odlučila da radi double test, pa nalaz double testa nije dobar, onda da NIPT test bude sekundarni screening, da se ne bi išlo direktno na analizu. Ali opet i na osnovu na ovu double testa vi imate populaciju žena koju morate direktno uputiti na analizu. Znači, iako, na primjer, ni ja, ni sada nemamo apsolutno ništa u porodici, nikad se ne zna i bolje je proveriti. Čeka se 10 dana, ali opet ti posle 10 dana ti si bar malo mirni. Bude drugačije, znači isključuju se te greške koje prave najveće probleme i one su čudne, zato što ne moraju da daju sliku na ultrazvuk. Videli ste sa Anom i Lakijem, pojeli picu, pozdravili ste i kao vidimo se u Kej za 15 minuta, evo oni nas čekaju. I mi idemo da uzmem neko ogledalo, oni, svašta nešto. Šta je ostalo? Ćao, ej, gdje ste? Ej, slučajno da se srećemo opet. Nevjerovatno. Ne mogu da verujem. Maja
A Maja ide dva kruga, ona inače to voli, znaš. Bude dobra kupovina ako napravi dva kruga. I vidjeli ste, dakle, vidjeli ste, ne znam što ste vidjeli. Svašta. Prije sale montira video, ne znam što ste konkretno do sad sve ste vidjeli. Sve su vidjeli do sad. Sve ste do sad vidjeli. Dakle, kao što možete zaključiti, čekamo još jednog putnika koji će se priključiti našoj posadi do nekog određenog vremena dok nas nastavi. Ili ćemo nastaviti sami da putujemo. Ali, dakle, kao što možete da vidite, mi smo uradili ovaj Livia test zato što smo htjeli da nastavimo i dalje da putujemo, pošto ne znam koliko ste mogli da primetite, ali mi smo bukvalno ceo prvi trimestar moje trudnoće putovali. Dakle, nismo bili statični, čak smo bili i na Baliju. Čak smo i preterivali malo. Čak smo možda malo i preterivali s raznim aktivnostima, ali nekako ja sam se dobro osjećala. Jedino zašto ja moram da se izvinim, to je Bali, što ja nisam bila prisutna uopšte na tim snimcima jer se meni konstantno spavalo. Dakle, i to je bukvalno jedini simptom trudnoće koji sam ja imala. Dakle, bukvalno samo mi se spavalo tih, ne znam, možda 5 dana pre Balija, dok smo bili na Baliju i 5 dana posle Balije. I to je sve. I iz tog razloga, zato što ja apsolutno nikakve simptome nisam imala, mi smo normalno funkcionisali sve do sada, jer mislim sad smo poprilično napredovali u cijeloj trudnoći. Dakle, što bi se rekla početkom sljedeće godine, će nam se pridružiti neko već na prvom prolećnom putovanju ako sve bude okej. Ja sam moram ovdje da im kažem, odgovor na pitanje za rafting, zašto nismo išli. Nismo išli zato što je Maja trudna, mi tada nismo sa 100% sigurnošću mogli to da kažemo, ali smo donekle znali, ti si znala, tako da njena ideja bila da se izbaci taj rafting, stvarno ne bi bilo baš pametno, jel te, da smo na to išli, tako da, eto, zbog toga, nisam mogao da vam odgovorim svima vama koji ste napisali tamo, jer mi bilo neko glupo sad da vam kažem, ali zbog toga smo u principu sve to odložili. E sad, zašto Livia test? Pa, Livia test smo radili da bismo bili sigurni da možemo dalje da putujemo bez nekih, da kažem, ograničenja, razmišljenja i da čekamo jedan test, drugi test, treći test koji mogu da pokažu sve ono što Livia test pokazuje, a to je da li beba možda ima neki pogrešan, kako bi se ja to izrazila, genetski... Da li ima neki genetski problem? Da, genetski problem. Ajde, da. Generalno, ja se ne razumem u biologiju, apsolutno, niti sam to... U genetiku. U genetiku ni toliko, tako da poenta cijele priče je bila da mi odradimo taj test i da budemo koliko toliko sigurni, da možemo dalje da nastavimo putovanja, a i s obzirom da stvarno što se mene tiče, apsolutno nikakvih problema nema, mogu da nastavim da putujem lagano, do porođaja. Bukvalno do porođaja, meni je rečeno da do 9. mjeseca mogu da putujem, tako da nam je bilo najsigurnije da uradimo ovaj test, da se to pokaže da je sve okej i da nastavimo apsolutno dalje i da završimo još ta dva pregleda koliko imamo do kraja trudnoće i porođaja i to je to. Ono čega sam se ja najviše plašila, to je da će konstantno da budu neki pregledi, da mi nećemo moći nigde da odemo, da ćemo biti statični vezani, međutim, to ne da se nije desilo, nego apsolutno se ni ne dešava, dakle, sve nekako ide u hodu i sve je usput i čak nije ni trudnoća razlog zašto mi nismo otišli na more, nego neki drugi poslovne neke druge stvari koje smo morali da završimo u offline-u, tako da i to je... A onda kao je da sačkamo još koji dan da dobijemo rezultate. Da, da dobijemo rezultate. Rezultati su više nego savršeni. Da, znači, stvarno sve je super i pored svega toga saznali smo i pol bebe. Dakle, u pitanju na devojčice, to ste već vidjeli i i eto, još uvijek smo po ovom pitanju dosta emotivni, zato idemo na odmor sada. Nisi rekla zašto Livia test najbolja opcija bila za tebe? Ona se jako plaši. A da, ja se jako bojim Livle i to jednom što sam trebala da vedem krv čisto da se sve to proveri što treba da se isproverava i meni bilo traumatično. I onda naravno kad je neko, mislim, pošto su, naravno ja imam preko 30 godina i to se odmah već kreće sa onim amniocinteza, bušenje stomaka i ostalo, meni to bila veoma sadni stoj knedlu u grlu, mislim, brate, mađe. Znači, bukvalno ja mislim da ovog testa nema, ja do kraja trudnoće ne bi znala ništa, jer ja na tu amniocintezu nema šanse da bi otišla. Teorije nema. Tako da meni to što postoji. Tiče, mislim, generalno više je bila njegova ideja i on mnogo više za te tehničke stvari nego ja. Ja, što se mene tiče, verovatno ne bi ni kročila kod doktora do 9. mjeseca, ali
imamo jednu razumnu stranu. da, to sam ja. Ove, manje više za polo, stvarno mi to nije bilo toliko bitno, nego kao samo da mi neko kaže da sve ok, da, pa možemo, da. Da možemo da putujemo, da možemo da se ponašamo potpuno normalno. Da. I ovaj, mi ćemo vam dole ostaviti link do Olivia Testa, tamo se možete dobro informisati, jako su lepo sve objasniti stvarno. Baš tačno piše kome je namenjen Olivia Test, šta možete da otkrijete tim testom, dakle imate nekoliko, imate običan, ima plus, ima svi hromozomi, dakle mi smo uzeli plus jer je to neka sredina. E sad sve zavisi od toga koliko vi imate godina, kakav im je nalaz ultrazvuka i ono što je isto dobro što vi kada odete na to testiranje izvade vam znači toliko malo krvi, to je bukvalno bilo... 10 ml ove krvi se inače vadi. Ma to je trajalo 2 sekunde. I radi se ultrazvuk što je da. Dobro. Znači pre svega toga će vam ginekolog raditi još jedan ultrazvuk i onda se to radi. Da. Sve znam jer sam prisustvovao, znači bio sam tu nastao. No, sve sam ispratio, tako da... Mi moram to da zapamtim, znaš da... Tako je, i da zapamtim. I generalno taj moment bušenja balona je stvarno po meni neko najbolji način da saznaš plod deteta. Ja ne znam da znaš ono kad ti radi kao ultrazvuk pa ti kaže doktor, nije to to, nekako ovo baš je onako neki onako lep moment. Pa dobro da, ali ultrazvuk nije, ni on čak nije 100% sigurno. Da, nije mislim, bio. U principu ništa nije 100% sigurno, do ali kraja, ovo je 99%. Da. Dakle, mislim, bilo čudno da se do kraja rodi deteta. Da, to bi baš bilo recitan 1% kao da. U svakom slučaju, mi kako to inače radimo. Mi nismo gledali pol bebe, nego nam je bilo poenta da dobijemo bebu sada, zato što smo rekli da, mislim, ja sam rekla da ja neću da rađam pre 30. Tako da, kad se moja 30. godina desila, vred je bilo da ispunimo i taj segment naših života. U svakom slučaju, jako lepa vest i radujemo se što ćemo se oprobati i u tome pokušat ćemo da putujemo više ne sami, nego sa jednim još rancijem i sa još jednim... Prilepkom, verovatno. U principu sve zavisi da li će da bude na meni ili na njemu. U svakom slučaju, koliko god da bude, sigurno će voditi putovanje. Ma, definitivno, da. Zato sam i rekla, u nekom određenom periodu će bebe ići sa nama da. I dete, a kasnije... Dok ne kaže sad više neću. Pa da, mislim, generalno, ja sam prvi put na more išla sa, koliko sam imao, 14-15 godina, bez roditelja, tako da... Isto. Dobro, nisam malo ranije, ali opet, znači, do 10-11. Godine, mislim da sam išao s roditeljima, tako da... Mali, mala, šta ti kažem? Zvaćemo je mala. I ništa, mi se sada spakujemo za more. Da, sada, ne, verovali ili ne, idemo na godišnji odmor. Ne znam kako to vama zvuči, ali mi ćemo se konačno ove godine okupati u moru, konačno ćemo osjetiti kako je biti turista i baš planiram to onako da iskoristim maksimalno za kupanje, za uživanje i za neki koktel pod suncobranom. Za tebe bez alkohola. Kad moram da mislim o svemu i to je. Krećemo preko sutra. Da, krećemo preko sutra, ići ćemo autom, zato što smo propustili se last minute ponude, normalno. Vidjet ćemo za temu da uhvatimo nešto ili za Siciliju ili za Grčku. O tom potom vidjet ćemo. Mislim, poenta je da odemo negdje gdje nismo već bili. E sad, pošto već moramo da odemo negdje gdje smo bili, idemo negdje gdje provereno. Tako je. Posle toga vas vodimo u Makedoniju. Najverovatnije. Ne, posle toga idemo u Švedsku. O, da, ja se izvinjam. Švedsku idemo 28. I generalno, vi kada ste trudni, kada idete na aerodrom, trebalo bi da napomenete da ste trudni, da ne prolazite kroz sve one skenere. Kroz nepotrebne skenere. Pa, sad vidjet ćemo šta je potrebno, šta je nepotrebno. Da, uglavnom ništa nije potrebno, oni vas posle pređu sa onim za metal i ostalo i to je to. Dakle, jednostavno im samo kažete, ali apsolutno ako vam je sve okej, ako vam ginekolog kaže da možete da radite sve ono što vam prija, vi radite sve što vam prija. Mi smo bukvalno svaki dan šetali dok smo bili ovdje. Ja sam normalno, sasvim normalno funkcionisala, kao da se apsolutno ništa ne dešava, možete da pitate sve. Da, osim što je zamrzela moje nudle jednom i sada me moli da ne jedem više nudle. Stvarno imamo dogovoreno putovanje do kraja godine i jednostavno... Ja, i nadamo se da ćemo ipak otići na neku daleku destinaciju. Ja bih to baš... Na daleko distancu. U svakom slučaju, ako ništa drugo, mi smo već isplanirali prolećno putovanje sa bebom i na tome radimo da se to već desi tamo negdje čim krene proleće. U stvari, nam je bitno što će tamo biti toplo, tako da... Ako ne pre, ali ja bih... Okay, ja i daleke destinacije nećemo. Da, oni daleke destinacije, meni nije problem uopšte, ali meni te daleke destinacije, mislim, meni to postalo totalno ono kao nešto što bih voljela da se uželimo. Samo to. Ja sam se želela.
Ništa, Evropa ništa, je tu. Napokon idemo nešto za moju dušu, dakle idemo po Evropi, idemo malo do Crne Gore, onda idemo u Švedsku, onda bi trebalo da odemo u Makedoniju, posle toga idemo na road trip, to ništa neću vam kažem gdje ćemo da idemo, to ja već organizujem. Dakle, to mi je ono, jedva čekam, generalno smo većinu stvari sredili, tako da odli smo na more. Dakle, što se tiče kofera, radim se da ste sad skontili zašto smo uzeli novike kofere. Da, kao ne mogu da... I kad smo kupovali kofer u Blam Upu, su rekli kao, pa dobro, okej, okay, ali zašto najveći? Sad će najveći, vi ste veći eksperti što se tiče pakovanja. Ja... Samo ti meni daj ta dva najveća kofera, znam ja zašto meni to treba. Znam da ćemo, da treba da spakujemo i stvari za bebu, tako da ovaj, kupili smo kofere, milijardu pitanja, da li smo rešili problem kofera, da. Jesmo, pratite nas na Instagramu. Imate kod nas na storiju ovaj ceo proces koji se izdešava u highlightsima, baš piše novi koferi, a inače što se kompletni kofer tiče, već ćete gledati u sljedećem vlogu, jer ja sam se sad povratila, pa dok on sad bude ovaj, montirati ću novi kofer. Ja ću verovatno da snimam vlog po Crnoj Gori, generalno to je moja teritorija, ja se tamo jako najbolje osjećam, ništa se letovanja tiče svega, a i vidjeli smo da je temperatura vode, molim lepo, 27 stepeni. Molim lepo, idemo da se kupamo i vidjet ćemo se sa jako dragim ljudima koji su možda već tamo. Nećete verovati. Nećete verovati sa kim se uopšte vidimo, to su tamo neki, pa nismo često s njima, to su one i lađe, na ostalo smo zajedno iz horor, stvarno. Da. I još jedna moja drugarica je dole, tako dalje, tako da ćemo... Jedva čekamo da krenemo. Da, stavljamo, znači, bukvalno za dva dana more. Da. Sva pitanja koja imate u vezi cijele ove situacije, putovanja, bilo čega, Lidije. U vezi putovanja, ako imate nešto od mene da pitate, pitajte slobodno, ja mogu da vam odgovorim ono što je u mom domenu, ali ja vam kažem, ja apsolutno nijednu svoju naviku nisam promijenila do sad. Čak ni što se keto ishrane tiče, jedino što sam u posljednjih par dana kao nešto počela da jedem slatko, ali to moj organizam tako funkcioniše kad god treba da krenemo neko putovanje. Jer ja tako nekako, nemam pojma, tako nekako varim sva ta putovanja i uvijek mi je ono kao putovanje jednako hrana. Ali inače generalno konstantno sam na keto ishrani, on se ne slaže s tim, jedan ginekolog se nije slaže s tim, drugi jeste, genetičarka jeste, tako da smo sad na 3-2. A ostali se ne pitaju, tako da... A vi pišite dole, budite na moje strani. Ljudi, sva pitanja koja imate u vezi Livia testa ili bilo čega, pišite dole, potrudit ćemo se svima da odgovorimo. Također, možete napisati i na Instagramu, bit će i tamo sada već dok vi ovog... Ne, nema još uvijek ništa. Ne. Još uvijek ništa. Pratite i na Instagramu, bit će i tamo biće nešto. Biće svašta nešto i na Instagramu. Da. U svakom slučaju, dole vam ostavljamo linkove, sve o čemu smo pričali možete pogledati dole. Na Instagramu ćete vidjeti MediGen, njih možete sve da pitate ako hoćete na Instagramu, sve što vam nije jasno, ali eto, možete i nas, mi ćemo rado odgovoriti ako znamo. Naravno, ali generalno vam je najbolje njih sve da pitate, jer oni imaju genetičarku koja se baš time bavi i posvećuje se tome maksimalno. Šta i smo mi sve pitali, znači, šta sam je ja sve pitao, nešto što nema veze ni sa trudnoćom, ne, ispričali smo se svaki čas. Stvarno su bili jako ljubazni i nisu ono bili kao, ja, pitaš sad i to, a, evo i to. Pa dobro mi se. Ali mene stvarno, znači kad, pa prvi put sam u ovome, realno, šta? Dobro, on mnogo voli te hemijske stvari, što se mene tiče dalje. Ok, ljudi, hvala vam što ste tu i što smo mogli sa vama da podijelimo ovu jako lepu vest. I znamo da mnogi jedva čekate da čujete i gdje ćemo na letovanje sa bebom. Još puno vas ima djece koji nas prate, tako da verujemo da će vam ovaj naš update biti vrlo interesantan. Nadamo se da vam se svidio naš unboxing. Jer nam je unboxing vest života i update života. Da. I što da vam kažem, vidimo se u Crnoj Gori. Nadamo se da će vam biti lepo vrijeme. Ako bude bilo, ja ću konstantno, vjerovatno snimati vlog, jer meni je potrebno bukvalno jedan dan da se odmorim, dok sam tu treba. Tri. Vidimo se i na storiju, vraćamo se polako tu. Znači, sad ja se vraćam što se toga tiče, smo rešili sve što smo trebali da rešimo offline-u. Ali ćemo se polako vraćati, znači neće biti... U Crnoj Gori ćemo onako lagano, crnogorski, kako treba, kako dolikuje da se odmorimo, ali zato Švedska. Građuje. Ali što se Švedske tiče, tu ćemo se neće vratiti. Znači kad vidite gdje se idemo i šta ćemo se obići, ljudi. Šta ćemo se da vratiti. I gdje ćemo tek da budemo smešti. Jo, znači ja da čekam da dođe ta Švedska. Znači 28. Švedska, 29. slavimo moj rođendan. Nego kako. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj video. Obavezno lupite like.
pretplatite se na naš kanal ako još niste, ali verovatno jeste. Pišite nam dole u komentarima sve što vas zanima i to je to. Vidimo se u Crnoj Gori. Vidimo se. I na Instagramu. Na Instagramu obavezno. Ćao. Ćao.